125. dan protesta naroda u Beogradu. 125. put narod se okupljuje ispred Narodne skupštine Srbije. Pre svega, dobro veče. Dobro veče. Kako ste, pre svega, evo, prvo pitanje? Super smo, ti? Evo, nije loše, tu smo, večeras ponovo pratimo, snimamo. Koji je danas dan? 22. Ne, ne, danas je 125. dan protesta naroda u Beogradu. 125. Jao, ja napisala na Facebooku 222. 125. dan smo. A, dobro. Sima, Branka, ne znam što sam. Ništa, ja matematiku nikad ne sam iznala. Branka, može jedno malo pitanjce. Može. Kako ti ocenjuješ trenutno ovu epidemiološku situaciju oko koronavirusa, na sva ta dešavanja? Čekaj, ovu epidemiološku situaciju? Tako, epidemiološku situaciju. Kako? Ima nešto novo, nisam u to. Pa sad više ne možemo da ispratimo šta je novo, šta je staro. Danas sam gledala Vučića, ne znam da li je stari snimak, verovatno je star. Kaže, najbolji smo u regionu po broju ovih testiranih, 6.000 smo testirali. Najbolji smo po testiranju u regionu, a po broju umrli smo najbolji u Evropi. Tako da mi smo uvek najbolji. Mi u odnosu na region i Evropu uvek idemo napred svemu, pa i u tome. Dobro ispunjava naloge svojih nalogodavaca. To je o njima u stvari uputio. Kao evo me, dobar sam, vidi koliko sam testirao, vidi koliko ih je umrlo. Sve ispunjavam što vi kažete. Šta mislite, Branka, da li će biti vakcinacije? Jako je to isto bila reč. Oni najavljuju nešto kao spremna vakcina u decembru, tako? Jesi ti to? Bilo je reči kraj oktobra, novembar, pa se datumi to pomeraju, meseci. Pa mene vakcina apsolutno ne zanima. Da li će je naći u decembru ili će je naći u januaru ili u februaru, što se mene tiče, ja je neću. Šta vi mislite, da li će biti vakcinacije? Biće ili neće biti? Mara ne voli. Ne voli. Zorka. Da li će biti vakcinacije? Ja se iskreno nadam da neće biti. Vratno će biti najizbiljnijih pokušaja da do vakcinacije dođe. Ali, da ako i oni imaju zdravog razuma, treba da odustanu od takve ideje. Jer nema svrhe, nema opravdanja. Sve bi bilo u funkciji zloupotrebe zdravog razuma. Ja i sigurno neću. A znaš šta? Mislim
mislim da nemaju pravo da te teraju na vakcinaciju. Mislim, oni tebi mogu da otežaju život svakako. Ali evo, vidiš sad, sad bukvalno te teraju da nosiš masku. Pa eto, ja je ne nosim. Ne nosim masku. A da li je nosiš, tačnije, da li je nosiš u gradskom prevozu? Ne nosim. Ne nosim. Ne nosiš, Rekam, Branka, da dođu, nikako. Kako uzi, nikako. Bi, Zorka, nikako. Osim se neprijatno, više ne znam ko treba se osjećati neprijatno. Da li ja što ne nosim, ili svi oni ostali, ili 98% onih ostali koji nosi. I koji su apsolutno pokorni. A to je test pokornosti. To jeste test pokornosti, prvi korak. I onaj, onaj što je naslikan na onom našem onom displeju autobusu, ima spušten pogled, maska je kao ne čuti, ne pričaj, ne gledaj, slušaj. E pa ja neću da slušam, ne pada mi na pamet. A i maska je štetna, pre svega. Tako? Tako je. Pre svega je štetna. Štetna je podisanje. Mislim, ja, zašto ja sad ću izmislili to da ti ne moraš imati simptome, a imaš kao virus. E pa ja nemam virus, 100% garantujem da ga nemam. I neću da nikog zarazim, ako misli i boji se neka nosi. Što se mene tiče, ni na šta ne pristajem, zato sam ovde već 220 dana. Nije, doći ćemo do 221 dana, polako. Imamo, imamo još. Trebala sam da proverim stvarno. 125. dan, prati kanal. Prati kanal. Da, prati, ali meni se, ja sam samo tvoj put pratila. Da prati i da vrati. Ispravit ću, evo odmah. Ispravljaj to. Hvala ti, Branka.